sedma godina naše saradnje sa specijalnom gimnazijom iz Sofije. Ono što je najbitnije u toj saradnji, što i mi kao nastavnici, ja kao direktor i učenici naravno imaju priliku da vide iskustvo iz jedne nove škole, da razmenimo iskustva o njihovom radu, da to uporedimo sa našim iskustvom. Naravno, pored toga tu je i upoznavanje sa novim gradom, sa novim prijateljima sa kojima ostaju i dalje u kontaktu i razmenjuju poruke, čuju se, druže se. To je škola koja je slična našoj školi, koja školuje učenike u području rada hemija, biotehnologija, ekologija. Škola nije posebno velika, opremljenost kabineta je dosta dobra, ali takođe mogu da kažem da u odnosu na njihovu školu da su naši kabineti izuzetno opremljeni, i hemijski kabinet, i informatički kabinet, tako da je otprilike to negde na nekom sličnom nivou. Za ovu godinu, dva dana, pripremili smo program koji se sastoji od posete časovima. Evo, već od sledećeg časa će učenici, naši učenici i profesori prezentovati par časova. Najprije će to biti časovi zagađivanje i zaštita vazduha, na temu kakav je vazduh u našem kraju, u našoj okolini. Posle toga imamo prezentaciju projekta koje smo mi od prošle godine radili, to je lokalni plan akcije za decu, LPA projekat opštinski koji je finansirao taj projekat. To su radionice koje su bile rađene na Staroj planini u selu Dojkince i prezentovat ćemo vam tu taj projekat. Posle toga ćemo imati jedno druženje u sportskoj hali, jedna olimpijada, jedno takmičenje, više druženje. Nakon toga će učenici njihovi otići kod naših domaćina, smestiti se, imaće slobodno popodne, veče da upoznaju grad, da se prošetaju. Sutra dan imamo takođe par radionica i oglednih časova. Imat ćemo vrlo interesantnu radionicu gde će učenici moći da vide izradu sapuna, kako se prave sapuni. Imat ćemo čas engleskog jezika, tako mislim da će biti dosta interesantno.